Kad te sluša ova omladina? Pa dobro, sluša. A? On ne misli da sam ja mlada, nego misli da sam Natora i ja, znaš. Pa ipak si mlađa, nemoj da pričaš sad i ti. Plug koji su zapregi, koje su vukle krave, ništa drugo. Da. Pa tako je to isto bilo i kod nas u selu. Ovdje je jedan onaj pleten koš od kruće, pa oblepljen unutra blatom, onda se sipalo ono... A vidi kolika kuća velika, sad gradili. A i njega ubio grad. Da, dobro je seoski ambijent. I oni će da budu Austrijanci, a? Austrijanci. Jeste. Nema šta. Šta će on da dođe tu da... Pa ne, supruga mu je uzela državu. I znaju da imaju tu kuću i znaju sve to. Pa dobro, znaš, ipak je njima lakše. Pa dobro, jer su tu u Evropi, znaš. U Evropi kolima dođe za za razliku. Su ono planirali koštamo da postave, tako? Ne, ono da se postavi za... Znači, košarka i igra. Koš. To postave kad dođe, nego ono... Da. Pa da ideš? Pa dobro, sad su i procedure, kaže, opasno oko to. Ne može pređeš i granice, šta ja znam. I ona... Da, Parabaku, a? Ja da tu da budu kod Pa da bome. Lepa curica će to da bude. Lepa majka, lepa tata. Pa da bome. Sve mu stari, gle. Ima i mali da ima kod jače doma. I ovamo ima, tamo ima desetina tamo ovih malih. Krave, kravice. Imate 2 krave. Vidim. To tamo nema mnogo, jer su toliko što je klizi. Znaš, gledam. Kako ste vas dva momka? Gdje ste skitali danas, a? Po Niš. Ti si kupio gaće? Nijednu grešku nije pravio dobro. Dobro. A kako brzine? Ja podviknem na njega odmah, on kaže... Gdje je tek? Dobro, ako je se uplašio možda. Evo ga. Vidim ga odavde. Na televiziji. CNN. CNN, ovo, za ovoga... Za Clintona. Isto je lepo. Vidi. Nemoj dom. 20 dana ide. 20 dana? Je progledali? Evo miši.